Mislim da je vreme za drugačiji pristup u smislu brige, u smislu solidarnosti, ljubavi prema gradu, pokazivanja jedne nove snage. Mi ne možemo njih da dobijemo na snagu. Prosto ljudi su jači, imaju pare, imaju bagere, imaju huligane, policiju, vojsku, sve je to u redu. Ono što oni nikako nemaju, to je ljubav, to je saosećanje prema drugome, to je briga, to je nega u ostalom, videli smo da šta se dešavalo u pandemiji, a mi to imamo i to treba da udružimo i to s time treba da im se suprotstavimo.